pre svega nama je bilo predivno raditi sa njim. Radili smo nekih 2 meseca, počeli smo krajem maja, pa smo radili kroz juni, nastavili smo u septembru. I premijera izašla u septembru prošle godine. Nismo imali mnogo izvođenja do sada, mislim 7 ili 8, ali je svaki put uživanje igrati i zato što je bilo specifično iskustvo, pre svega zato što je samo ženski ansambol, bez mešanja muškaraca, osim njega i ekipe koja je bila sa strane video scenografa, kompozitora i kostimograf nam je takođe bila Ivana. Žena, tako da je bilo jedno prelepo iskustvo, drugačije, neobično, kroz sve te stvari vidjet ćete i sami na sceni lastiše i kaveze, odnosno haljine ili šta već ko želi da ti lastiše predstavljaju. Ja mislim da će biti vama zanimljivo kao što je bilo nama. Koliko vas je na sceni i šta je ono, koja je ona glavna poruka koju šaljemo ovom predstavom? Koja je glavna poruka? Glavna poruka je imate svoj san, ne gušite snove, boriti se, zato što okolnosti, društvena situacija, politička situacija, bilo kada situacija ne bi smela da nas sputa u onome što želimo, zato što ako smo sputani i ako ne ispunjavamo ono što nam je namera, odnosno ono što iz sveg srca želimo, samo možemo doći do nekih velikih tragedija.